borimo se do pobede. Zemlja ta nepregledna, ovdje svaki san na njoj uspona. Olujnim vetrovima sve ideje dobre još izvalja. Neustrašni smo mi, u pohode smo krenuli. Život red je, snova red predstava. I bitaka prilagodi se, ustani, oslobodi se, ne brini, tvoje borbe te čekaju. Svoju ti braniš poziciju, moć te zavodi, zato balansi postoji. Moć je iluzija, čista varka. Tražimo istinu, spremni smo, NATO je tu. Napadi i odbrane sve, jake su sve jače, borimo se. Naslednik Star Soula. O da! Zanimljiva i krajnje napeta borba između Kaningasta i Luka se napokon završila nerešenim rezultatom. Da bismo dobili pobednika, morat će ponovo da se bore. Da li će se sreća osmehnuti mladom Luku, koji je u prethodnim borbama pokazao veliku moć i spretnost, ali veliki gospodar Darksa, Kaningast, je odbio svaki njegov pokušaj da pobedi. Čeka nas nepredvidiva borba, zato pažljivo pratite kako će se ovaj sukob odigravati. Luk, verujem da ćeš pobediti. Navijamo za tebe! Pokažemo sve što umeš, druže. Ne zaboravi da u borbi nisi sam. Tu smo mi i tvoj Nado. Svi smo neprestano uz tebe. Potrudi se da mu pokažeš sve što znaš. Drugari, hvala vam! U pravu ste. U borbi nisam sam. Bez vas ne bih stigao do ovde. Vi mi dajete moć. Cenim vašu pomoć. Pored toga, imam svoj verni, neverovatni Nado. Ares Wings me nikad nije razočarao. Hajde, Kaningaste, krenimo! Tako je već bolje. Dopada mi se što si tako spreman. Spreman? Oluju pobede! Ares Wings! Pokaži kako se opako tresu nebo i zemlja. Krekin Sor. Krećemo! Odlučujuća borba upravo počinje. Sredi ga! Drži se! Možeš ti to! 3, 2, 1. Lansiranje! Lansiranje! Nemilosrdno! Ares Wings! Kreni u napad! Krekin Sor! Čudno, šta se dogodilo?
Kakva je ovo predstava? Niko nema strategiju, samo pokazuju beskonačnu moć. Luk! Šta je to? Šta se događa? Jesi li osjetio Ares Wingse? A sad, borba se ponavlja. Ares Wings? Shvatio sam! Hajdemo, mali. Hej! Magnetic Storm! Rekin Zorde, vrati mi se. Vrati se! Ares Wings! Jesi li spreman? Spreman da te zdrobim. Raširi krila pobede! Obrnuto lansiranje! Obrnuto lansiranje. Oba igrača su izvela obrnuto lansiranje. Sad su oba nada povratila opaku brzinu, a smer njihovog obrtanja se promenio. Hajde, napadi ga! O, kako je napeto! Svom snagom. Oštro ga je napao! Izdrži, Ares Wings! Hajde, poleti. Neustrašiva borba! Ni jedan ni drugi ne popuštaju ni za 1 milimetar. To je prilično tesna borba. Bravo, Luk! Samo tako! Ne daj mu da diše! Pazi, čuvaj se! Brzo, sredi ga jednim udarcem! Moraš još da se potrudiš. Ajde, Luk. Pokaži mi šta znaš. Polako! Borba je tek počela. Ares Wings! Podigni se kao uragan! Vilenjak je tu! Luk je prvi priznao Vilenjaka! A ti dobro pogledaj šta je snaga! U napad, Ares Wings! Odlično. U napad. Krekin Sword. Još jedan Vilenjak, Kanin Gast ne popušta! Ej, Luk, da li je to sve što znaš? Čuvaj! Kako je to moguće? U napad, Ares Wings! Nemaš više ideja. Ko kaže? Vidjet ćeš ti! Mali, tvoji potezi su predvidivi.
uspeo si da izbegneš moj napad. Bravo! Nastavi! Znam šta je namerio. Krekin Sword se brzo vrti. Svaki put kad ga Ares Sphinx dodirne, on upije njegovu energiju. Ares Sphinx, oslobodi energiju koju si upio! Zanimljivo. Upotrebio si moć vetra. Sad je prilika za napad! Ares Sphinx! Ne raduj se prerano. Krekin Sword! Dakle, to je fantom? Pala mu je maska! To lice? Deka je imao njegovu sliku. Bio sam u pravu. Sad znam da si ti fantom. Pronašao sam te. Šta je smešno? Sanjao sam da se borim sa tobom. Ares Sphinx! Sad shvatam zašto sam imao tako neobičan osjećaj. Znao sam da si to ti. Priznaj mi, suzdržavao si se, zar ne? Pokaži se. Želim da vidim svu tvoju moć. Sigurno. Nemoj da zažališ. Od sad pa nadalje neću da se suzdržavam. Ipak, mislim da mi te je malo žao. Hajde! U napad! Wow! Ovo je fantastična borba! Obojica su prevazišli svoje mogućnosti. Tu je majstor. Mislim da znaš šta se ovdje događa, Cylone. Prešli su na viši nivo. Taj neobičan osjećaj. Ali sad sve razumem. To je njegova želja. Želi da mi prenese iskustvo. Osjećam da je pošten. Dakle, Luk, zaista si predan nam. Ti si onaj kojeg sam tražio. Krekin Sword! Šta? Dobro, hajdemo. Da, hajde. Vreme je da se ova borba završi. Tačno tako. Pripremi se da izgubiš. Čekam te, momčino. Ovo je moj poslednji napad. Da te vidim. Mora da ga pobedi!
Donesi ga, Cracking Sword. Napad, Cracking Sword. A sad, Luke, vidjet ćeš ko će pobediti. Gotovo je. Ne, nije. Neću odustati. Borimo se do kraja. Ares Wings! Šta? Pobedio sam! Uspeo sam! Pobedio je! Pobednik ove borbe je Luke! Moram da se odmorim. Šta? Čudno. Čudno. Šta je to? Hvala ti, Ares Wings. Dobar si bio, Cracking Sworde. Fantome, hvala ti za ovu borbu. Bilo je sjajno. Zbog tebe sam se povezao sa svojim nadom. Mnogo sam srećan. Hvala ti. Fantome, hvala. S poštovanjem, po dogovoru. Ti si taj kojeg sam tako dugo tražio. Šta? Uzmi, Star Soul sada pripada tebi. Kako pripada meni? To... Šta je? Pobedio si me. Zar to nije ono što si želeo? Da, to je istina. Ali sad vidim da si pošten, nisi propalica. U bori sam osjetio tvoju energiju. Ali ne razumem, zašto si izdao Deku i ukrao Star Soul? Ne, grešiš. Šta? Nije izdao Yi Chuana. Sve je ovo njegovo delo. Šta kažeš? Kako to misliš? Star Soul je ogroman skup energije. Zato ga želi mnogo ljudi. Yi Chuan je verovao da je bolje da Star Soul ne bude na Akademiji Nado. Zato je zamolio Cunninghasta da ga nekako dobro sakrije. Istina? Dakle, moj Deka? Tako je. Yi Chuan je štitio Star Soul. Pošto je Darks tako dalek kraj, Cunninghastu je naredio da ga sakrije. Pomoću energije Star Soula stvorio je barijeru koja bi ga čuvala, a zaštitnik te barijere sam naravno ja. Sve je to uradio da bi zaštitio Star Soul. Da bih se sakrio od sveta, napravio sam masku i skrivao se iza nje. I čekao sam pravi čas da se pojavi igrač kome mogu da verujem. A zatim
pojavio si se ti. Luk, sad vidim da si vredan mog čekanja. Ha? Stvarno? Dok ga god kontrolišeš i brineš se o njemu, siguran sam da će te odvesti do Yi Chuana. Šta? Kako to misliš? Ti znaš gde je Lukov deda? Kako to? Luk, imaš li hrabrosti da ovladaš Star Soulom i pronađeš Yi Chuana? Da, naravno. Ništa me neće zaustaviti. Nisam sam u ovoj borbi. Znam da su prijatelji uz mene. I neko ko me nikad nije izneverio. Moj verni Nado. Uvek ćete se boriti uz mene. Zar ne? Ha, bez pogovora. Mi smo ekipa, Luk. Gde ideš ti, idemo i mi. Čekaju nas nove pustolovine. Ares Wings! Nakon što su prevazišli sve prepreke, legendarni element energije Star Soul je napokon u Lukovim rukama. Sve ovo je tek početak njegove pustolovine, a Lukova priča je tek sad započela.